snimamo Top 11 2016. Ajmo da krenemo. Evo ga. Znači, samo da se učita ovo. Evo vidite. Eto. Samo to, znači, neke last news da učita. Sad. I evo ga. Sad ćemo mi da krenemo da igramo. Evo ga. Krećemo. Vidite. Šta je bre ovo bre, a šta hoćeš bre ti? Izvijete. Squad. Šta je? Ok, evo ga moj tim. U slučaju da ne vidite. Tako on izgleda. A, ima crven karton. Lele, pa šta ga vaš imate crvene kartone? Gledajte. Crveni ovaj ne može da igra, polomi je nogu. Ovaj žuti karton ima marš bre. Znači da se evo, ovaj ima žut karton. Ništa, idemo onda u home. Ajmo, da vidimo šta tu hoće. Daily report. Ok, eto ga, to je to. E sad idemo da igramo. Liga. Ma ne bre. Evo ga moj tim, AKFC protiv Lord Varora. Igramo u 1.52. Dobro. Da, striker podrated. Eto kako, isti pozicije kao moje. Samo da krenemo mi da igramo. Rules. Bla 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 bla. Eto, sad ću vam pokažem kako možete da napravite svoj dres. U slučaju da igrate ovo, a ne stavite. Samo te ovdje. Samo ja da vidim šta ovdje ima. Ne ulazite u ovo da biste... Šta je bro? Side ne. Gde se prijavim bre? Neću da šaram ništa. Sam dobio. Marš konje. Nešto nisam dobio. Vidite, uđete u klub shop da napravite svoj dres. Sad imate ovdje te stvari. Vi samo ovako radite. Ovdje imate dresove da kupite, ali oni su mnogo skupi, zato vam ne preporučujem. Evo vidite. Dres od Real Madrida, gledajte koliko košta, 99. A njihov grb 200. Uđete ovdje, to ste vam pokažem. Onda idete create your own jersey. A create your own emblem je vaš, kako se zove, vaš grb na timu. Meni to ne treba, jer ja imam grb Brazila. I vidite, ja imam tačno 6 i mogu da napravim neko, ako hoću. I napravit ću samo malo. Pattern. Da kupimo... Koji dres da kupimo? Dingi dangija.
Vidite, imam tu neke dresove. Ajde kupimo ovaj čisto beo. A ne, neću. U stvari, ajde taj čisto beo. Ne, on košta 10, mora neki od 6. Aj ovaj. A, može. Eto ga. Order, sir. Idete samo i eto, ja sam kupio nov dres. Naravno, možete da vratite vi sad. Vidite, ja mogu da ga prodam. Away kit ili home kit. Vidite, ja mogu sad idem home kit. Klub. I odem sad u sklad. Vidite. Ja imam sad taj dres. A mogu ja sad i da vratim na oni. Samo da se setim kako se to već radi. Da ideš home by the match revive. Ajde. Evo vidite moj grb. Eto ga, to je moj. A ovo je od nekih idiota. Friendly. A protiv ovog ćemo. Šta sad? Ne, ovo ne vreo. Mora mač bre u kurac bre više. Radi govno. Aj, Serbija. Ajde, meč. Još da igraš bre konju ili nećeš? Da su mi ti dresovi sad? Šta sad? Normal max. To meni treba. Save. Ok, I'm safe. Eto ga ih na performance. Ok. Znači, očigledno to ne možemo da uradimo. Onda moram da stavim nekog drugog. On je na poziciju GK. Gde je pozicija GK? Jel piše bre to? Ne bre, konju je. Šta uradio? Tako. Evo da stavim jednu dole. Evo tako. To. Džokić. A ne, nije ta pozicija. Ti mi trebaš bre. Eto ga, a ti ne bi trebalo tu da je. Eto ga, idemo. Ajmo, join. Evo idemo na jednu takmicu sad, ljudi. Eto ga, idemo.
kreće. Nula, nula. I pobjeda! A, ne bre. Match started. Ajde, ne krene. Moram da zamenim ovog. Da bi menjamo. Okej, meč. Ajde. Highlight. To vodimo 1-0, bre. Ajde, ajde. Vidite, 1-0. Vodimo, ajdemo. Dobre. Vodimo. Pobjeda će biti moja. Meč je started. Dmar Vuksanović se povredio 15 minuta. Vuksanović dao gol 20. 24. je žuti karton bio za protivnički tim. Ajde, možemo mi to, znam ja da... Okej. Okej. Highlight. 1-0. I daj vodimo. Zato ne razmislim. Dobre, 2-0 vodimo. Dobre, ajdemo bre. Vidi ti to, vodimo mi 2-0. Okej, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se video sviđao, naravno ostavite like, share, subscribe i vidimo u sljedećem klipu. Ćao!